U sali za sastanke opštinske uprave održana je redovna sednica opštinskog veća. Sednicom je predsedavala predsednica opštine Milena Turk. Na ovoj sednici opštinskog veća mi smo doneli odluku o plasiranju nekoliko dopunskih tačaka koje su upućene odbornicima Skupštine opštine Trstenik na razmatranje, poput programa rada Centra za socijalni rad za narednu godinu i dve odluke. Jedna odluka se odnosi na uvećanje sredstava za porodice koje imaju petoro i više dece i odluka koja se odnosi na uvećanje nenovčanog kapitala kada je u pitanju naše javno preduzeće Direkcija. Na ovoj sednici smo se takođe izjašnjavali o nekoliko tekućih tačaka poput korišćenja sredstava iz tekuće budžetske rezerve i razmatranja tarifnog modela jugoprevoza za naknadu troškova putovanja za sve zaposlene, za naše škole, za naše učenike, profesore, tako da smo iscrpli dnevni red i pripremamo se naravno za sednicu Skupštine opštine Trstenik koja će se održati utorak. Među tačkama dnevnog reda na sednici Skupštine između ostalog razmatraće se predlog budžeta opštine za 2025. godinu, kao i predlozi planova rada javnih preduzeća i ustanova za narednu godinu.